Ljudski svet je propao pre hiljadama godina. Čovečanstvo, slomljeno, uvrnuto, promenjeno zbog pretpouzdanja, je ušlo u zlatno doba večnog života. Poklonite se crnoj šaci. Buđavci, srećni u svom životu bahatosti, ali ih plaši mit. Zver koja ima crnu krv će nam narušiti svet. Plašte se sudbine, plašte se čoveka rođen u anđelskom jajetu. Dobrodošli u ovaj zajeban okrug, zapušten od Boga. Stanovnici ovih krajeva će samo da trule, gnoje, tuguju i beže do kraja života. To jest dok se mitski čovek ne pokaže ovom svetu. Lebac! Da ti treba pomoć. Nagni se levo za 3, 4, sad! Bagra! Prljava onoška prokleta ljubičasta bagra! Ček, zakaj ubijamo Đuru? Pa dobar je klinac. Kad je do love, trne mi ja koga lovimo. Dan ti 5 eura da razdešeš đubri supcinu. Ja mu dam 10. Ha? Ja bi vas sve zaklao džabe! Hej, stari, pazi sad ovo. Lebac, od kad si bio kiplica u Reni, bio si samo dobar. Al tvoja sestra... Ulazi vamo, derište jedno! Najgore što može da joj se desi da joj otpadne noga, pa zalepit ćemo novu kad stignemo kraj. Tišina! Pa, Đuro, kao što sam govorila prego si krenuo bježati od nas. Moja krv je ljubičasta. Zar ne? Ne možeš da me učutkaš, crnokrvna! Krivo! Sve što je Đuro trebao napraviti je reći točan odgovor. I tada bi mu dao malo mira! A šta je s đubrom i lepcem? Kada shvate da si ti čovek, hoće li te čača i dalje čuvati? Kada celo ostrvo skapira što si? Pobrinit ću se da ne skuže. Okej? Kurac.
ponovo ovo uradim jednom od mojih. Pa neću. Lebac će to učinit za mene. Molim vas, saslušajte me! Đubro, lebac, kad nas slažeš? Restoran neće biti isti bez tebe, druška, ne? Betonirajte ga. Beton, beton, beton. Sedaj on. Kalidorno naš smrtni zove telefon. Beton, beton, beton. Dobrodošli u mesaru Kitova muda. Izvoliš? Hvala, Mel. Hej, mala! Impresivno kaj se znaš napravit za prvi put, ali bolje ti je da radiš za mene, Žišku. Bom te platil tvoju duplot kaj ti god Ken daje. 3 puta 0 je još uvijek 0. Da, Ken nam plaća u mnogo korisnim životnim poukama. Na posao, nezahvalna gamat. Ti si samo ljutio za tvoj najveći strah napokon ostvaruje. Ja, članica smijajuće smrti. Haha, ako im bude dosadno još dugo, mala će krenut radit neka stranja samostalno. Prekasno, već jesam. Mel, pogledaj se, a? Delikatna, nepovređena, imaš sve originalne organe, nije te dodirnuo ovaj truli svet i tako bi da ostane. A vidi nas, smrda, prda i nalik smo govnima. Ti nisi kao mi i nećeš ni biti. Kao što sam govorila, možda imam našu najveću misiju ikada. O, kakva je lova! Nadam se da je dovoljno da konačno mogu priuštit madrac. Dosta mi je spavanja u frižideru. Ne, Đubro. Ovo nema nikakve veze sa kintom. Nešto više kao skolju je jaj. Ljudsko jaje? Malo sam se poučila i saznala gdje je. Izgubljeni raj. Ušuljamo se u raj. Maznemo jaje od ove stare. I onda ga slovimo pred cijelim gradom. Bum! Legende smo. Mel, izgubljeni raj pripada vrlinama. Jesam ti li ikad rekao kakav je osjećaj biti osuđen na robiju u paklu? Zamisli da pada neprestalna kiša, trule, hladne ljige, lije kroz svaki deo tvoga tela dok ležiš tu smrznuta, ali još ne možeš da se skoncentrišeš dok osjetiš odvratan bol cepanja zanoktice. Slomit jaje? Meni se čini lagano. Kad već neko sere kreću, perite prstom i recite Jenny Gown. Jenny Gown. Roditeljski sastanak odmah. Ljudsko jaje, šta sereš ovim kretenima, a? Ima samo jedan čovjek u ovoj rupi i to si ti.
To je ljepota svega, Ken! Ja lažem! Ma neko glupo anđelsko jaje si oni retardi će tome povjerovati! Maskiramo ga, uništimo! I nitko više neće ni pomisliti sam taj čovjek, upravo ja! Doduše, pun mi je kurac da mi zabetoniravaš sve frendove! A ko im je kriv? Đura te je video. Nos ti je krvario, pa šta ćemo sad? Crna krv! A i rekla si Lazaru, koji je rekao Ajnuru, koji je rekao Janku. Sad mi fali sudoper, kuvar i 2 konobara. Ok, stari, slušaj me sad. Zamisli ovo! Ken Mesar, šmeker koji vodi smijajuću smrt. Ubije čovjeka, spasi zajeban okrug od narednih 10.000 godina. Dok se čovjek ponovo ne rodi. Bla, bla, bla. I ubaci negdje reklamu za restoran. Samo prolistaj, ok? Ako ima ikakav problem svega mi, više nikada neću spomenuti. Sva ova informacija proverena. Vremena, lokacije, vrline. Sve 3 puta potvrđeno, 3 puta provjereno i utiskano. Okej, može. Jedan uslov. Ti si uvek uz mene. Ako nešto izvedeš ko danas, više nećeš vidjeti sunčev zrak. Jutro, militajče. Verujem da je sve ovdje. Sve čisto. U kurac. Mi smo zadovoljni, a ti... Si prljavi, smrdljivi buđavac. Nastavite dalje. Ok, evo plana. Lebac, ti si na anđelima. Lepa ptica voli slasan masan hleb. Đubro, ti si na kamerama. Pobrini se na nas jedu svi na klopke. Dobro. Uglješa? Pa koliko je prošlo? 5000 godina? Pa zapravo 5245 godina, ali ko broj? Kako mi je đubro mali? Mrzim te, od uvek sam te mrzio! Nikad ti neću oprostiti! 3, 4 i... Svi milicajci ovog trena u baštu! Formira se kiša anđela! Zaustavite ju pre nego što nas uništi! Pa, stvari idu dosta dobro, ha? Da. Ti si
ponosan si na mene, jel tako? Mislim, kad sve ide po planu i to. Aha, Ken? moram da napravim pauzicu. Daj 5 minuta. Što je s onim da ti ne izlazim iz vida? Planovi se menjaju! Ti hoćeš ovo, jel? Da budeš kao mi, član smehajuće... Evo ti šanse. Nađemo se kod stepenica. Idemo gore, zajedno. A? Čekaj me. Ovo će boleti samo na tren. Molim te, oprosti mi. Mesare! Kako si me pronašao? Držao sam svoje obećanje, Ken. Nisam ni reč progovorio išta od toga. Ikome! Molim te, razmisli o svojim izborima. Wow, nećemo da nas pokolju, batonja! Ovuda, dete. Dete sa crnom krvi. U kurac, što sam im vjerovala? O, kako si porasla. Ja sve vidim, dete. Nemoj kriti šta si od mene. Pobrinite se za Oluju. Ja ću izbaciti gamad. Šala mala pošalca, pusti me! Ti to čuješ, zar ne? Taj poziv sudbine je glasniji svaki dan. Au! Vojska anđela će napasti sve one koji trule na zemlji. Joj. Idi po Kena i Mel! Nađemo se kod ulaza! Da li naša obećanja tebi ne znače? Zari mi kasnije. Kakav slepi čovek!
Gamad! Upadaos, brnjaos! Ne stavljaj noge na zemlju, da ih sravnim kad tvoj dan sudbine stigne. Doći ćemo vam sa srebrnim krilima. Probudi se, probudi. Vi pripadate anđeli. Ja sam besmrtna! Šlalica smijajuće smrti! Postarat ću se da ne budeš kao mi. Ceremonija počinje, Bogdan, ceremonija počinje. Dobrodošli, poštovani narode zajebanog okruga. Danas vam predstavljam ljudsko jaje. Trn, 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 trn. Samo polako, mala, pale se. Molitva crnoj šaci. Truli, mali čovek koji leži u tom jajetu, slušaj dobro. Ti nećeš naći mir u našem kraju, dok mi obložimo ovaj trn s tvojom crnom krvi, opet i opet. Ti si jedina stvar koja sprečava nas od večnog života. Sad, da uživamo u našoj pobedi, da ponovimo ciklus, da se klonimo crnoj šaci narednih 10.000 godina! Sad, kako si htela? Smrt čovjeku, život nama vječan. Ne sad! Lažovi, Šarlatani, seratori, lažete ko SNS. I Sanđe. Ja sam Nikola Mandić, ja sam čest. Stvarno ne mogu da verujem. To vam nije čovjek. Tata, što sad? Pička vam materna lažovska. Dobrodošli u zajeban okrug, mesto večnog života za sve sem jednog građana. Mesto gdje svako ima tajne da krije i tela da zakopa. Duboko ko grob ili 1000 milja pod morem. Odjednom sve stvari se popnu na tlo.